Bezbednost je najbitnija. Tokom snimanja ovog videa nosili smo zaštitnu opremu. Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Kao što vidite, imamo ove mete ovde. Imamo ukupno 11 tih i pucat ćemo ih pištoljem FN S-9. Za sada ovaj pištolj, pucao sam već ove mete, iskreno moram priznati, vrlo je precizan. Danas pogotovo. Imaću 20 kuglica, moram da pogodim sve mete sa 20 kuglica. Tako da poželite mi sreću i napišite koliko ću meta pogoditi. Obavezno koristite neke zaštitne naočare kao ja. I ono, čisto budete sigurni, nemojte pucati u sebe i u druge. I ove kuglice ćemo koristiti danas. Odavde pucam ljudi, pa ono, poželite mi sreću. Da imamo šta će desiti. Promašaj, ova pala, brate, nisam mi pogodio. Znači, dve kuglice i jedna meta, ova je pala, moram dole. Tri kuglice, dve mete. Četiri. Pet. Šest. Nema. Reload. Ovo je isto pala, brate, vetra duha. Nema, ja mislim, okej, ko je brojo? Ne, prijatelj. To je to, sve mete pogođene za manje od 20 kuglica, ako ima više, ne znam, nema, brojite, tako da, lajkujte ovaj video i čuvajte se kada pucate s ovim da se ne povredite, obavezno nosite neke zaštitne naočare ili nešto. Vidimo se ljudi u sledećem videu, ćao. Polovinu para vraću. Evo glava. Uje, evo te nekoga izgnječio, ono, šta se krije unutra. A druga polovina para, ljudi. Lagano 20 dinara. Okej, ko hoće, ono, može da dođe ovdje da pokupi ovo. Ostavit će, evo tu. Evo tu, evo tu ću gurnemo u rupu, vrate, neki štek, evo. A neću tu što ako neko ne može dovati. Ovdje ću je gurnem, pa neko kome treba za kifle, brate, neka dođe, neka uzme. Evo, tu. Za gej seks, neka se javi ovom liku, znači, ono, brate. Kaže, volim sisat, kur, i, ti, sper, ostaju broj. Covac je da ostavim tvoj. Ne, ovako, znači, evo, dajte mi broj, ja ću ovdje da napišem, ajde.